kao početak dana i terena. Imam osjećaj da kreće neki sastanak. Aha. Kaj se događa? Snimajte to. Herpići. The fuck? Intervencija. Govica živa. Bııı. Kaj? Ja nju pokušam pojesti. A dobro, do kraja terena ti će uspjeti. Jel grizu? Aha. Ko ima Oni su jako rukavica? rado bolje. Jel ima neko rukavica? Imam ja. Nemam. Onda nije fora. Koje rukavice? Lateks progrizu. Hoćeš ozbiljno? Jao na prstu ti, ja. Od vas su. Ništa još. Još.
Nemojte blizu mene sad. A dobro. Ovaj na noktu ti možda neće... Ništa još.